Da li će dete imati lepi i zdrav osmeh ne zavisi samo od genetskog faktora koji dobije od roditelja, već od brojnih drugih. O tome razgovaramo sa specijalistom dečije i preventivne stomatologije Andrijanom Živojinović-Milićević. Evo, radite ovde sa najmlađima u predškolskoj ustanovi Duga. Treća nedelja maja je nedelja i nacionalna nedelja zdravlja usta i zuba. Na koji način ste je vi obeležili? Evo, svake godine između 10. i 17. maja u celoj Srbiji organizuje se prigodnim manifestacijama Nedelja zdravlja usta i zuba. Ove godina je specifična zbog COVID infekcije, znači ali mi smo se potrudili da i ove godine u dečjem vrtiću Duga centralnom organizujemo učenje dečjih pesmica, recitacija o zubima, crtali su radove, snimala ih je televizija, znači bili su srećni, zadovoljni i obnovili smo neka osnovna znanja koje oni već od jaslenog uzrasta mi ih učimo, pravilnoj higijeni, pravilnoj ishrani, jer svake godine obavljamo sistematski pregled. Znači, ova ordinacija centralna obuhvata decu iz svih gradskih i svih seoskih vrtića. Jednom godišnje sa početkom školske godine, negde od septembra pa do nove godine, u tom intervalu pregledamo decu iz svih vrtića. Sistematski pregled u tom obliku je čisto statistički podatak koji je potreban, međutim, potrebno je da roditelji dovode decu na svakih 6 meseci. Šta nam je cilj? Uopšte cilj dečje stomatologije je preventiva i centralna delatnost bi trebala da budu preventivne aktivnosti, pogotovo u tom uzrastu sa kojim radimo mi u ovoj ordinaciji, a to je od 0 do 6, 7 godina do polaska u školu. To ne možemo se pohvaliti da se samo time bavimo, zato što prvi neki susret sa stomatologom ne bude tako po planu i programu, nego bude kad zaboli prvi zubić. Ja bih posavetovala roditelje, apelovala, znači da sa higijenom zuba počnu od najranijeg uzrasta, da se jave u dom zdravlja sa 6 meseci, da se otvori zubni karton i da lekar koji radi da osnovne informacije koje će koristiti roditeljima da sačuvaju u tom ranom uzrastu zdravlje usta i zuba. Svaki pregled, svakih 6 meseci, pošto se situacija menja, mlečni zubi krenu da niču u 6 meseci, na svakom pregledu roditelj će dobiti informacije koje su karakteristične za uzrast u kome je doveo dete. Od 6 meseci do 2,5, najkasnije 3 godine, formira se kompletno mlečna denticija, gde najviše tu pogrešimo sa hranjenjem dece, znači naznačit ću da se male bebe nikako ne uspavljuju zaslađenim napicima, slatkim čajevima, slatkim mlekom, da ako se probude noću, to može da bude podoj ili voda, ali nikako nešto od slatkih napitaka u flašicu. Čak bih savjetovala mladim roditeljima da, znači, to prvo hranjenje i prvo uzimanje vode, sve to može da bude na kašičicu. Hranu ne treba da blendiraju preterano kad krenu prvi obroci, kako pedijatar predlaže i kad krene čvrsta hrana, uopšte im nisu potrebni blenderi, time ne čine detetu dobro, znači dete treba da žvaće, meso, povrće, sve je dobro iseckati, a ne blendirati, tako ćemo razvijati aparat za žvakanje pravilno i tako ćemo kasnije imati manje ortodontskih nepravilnosti. Kasnije, znači, kad je iznikla cela mlečna denticija, znači ta mlečna denticija se promeni u uzrastu između 6 i 12 godina.
Oni ovde imaju pregled za polazak u prvi razred sa između 6 i 7 godina i tada mi ukažemo roditeljima na jednu preventivnu metodu i odradimo je kod svakog deteta koje dođe. To je metoda zalivanja fisura na tim prvim stalnim molarima, znači na šesticama koje su tek iznikle. One budu slabo mineralizovane i bitno je da budu zalivene u tom uzrastu i da taj zalivač stoji najmanje 2 godine da sačuvamo zub dok ne bude dovoljno jak i zdrav. Znači, adekvatna ishrana, adekvatna higijena dovešće do toga da imamo osnovni uslov za zdrave zube. Postoji tu još dosta faktora. Ima i genetskog faktora, ima i sastava pljuvačke, ima kod dece koje su na nekim terapijama zbog nekih osnovnih oboljenja, imamo i neke promene na zubima zbog lekova koje piju, ali kažem, ishrana i higijena je osnov. Apelujem da roditelji peru deci zube do 10. godine. Najčešće dođu na pregled i kažu on želi da bude samostalan, mi želimo da ga osamostalimo, ali ovo nije način za osamostaljivanje, naći ćemo neki drugi, daćemo detetu da vežbe posle ručka da opere samo zube, a ujutro i uveče roditelj detetu pere zube od 3 do 5 minuta. Bogdan je predškolac i evo pitamo ga, nalazimo se u stomatološkoj ordinaciji ovde u vrtiću, da li si već bio do sada? Da. Jesi popravljao neki zubić? Pa, jesam. Aha, jel boleo pa si došao kod zubara? Pa nisam ovde, nego sam tamo u... Dobro, bitno je da si bio kod zubara. Da. A kaži mi, kako ti održavaš čistoću svojih zubića? Pa lepo, svaki dan perem zube. Nikolina. Nikolina, da li si ti već bila kod zubara do sada? I šta ti je zubarka radila? Izvadila zub. Zubić izvadila, jel bolelo? Da, malo. Malkice, a kaži mi, kako ti čuvaš svoje zubiće? Da li jedeš manje slatko, da li jedeš zdravu hranu, da li ih redovno pereš? Redovno ih perem, dva puta. Dva puta dnevno? Da. A šta je to zdrava hrana? Jesu to slatkiš? Ne, Marija. Kaži ti, Beni, jesi li već popravljala neki zubić, jesi neki vadila? Ja sam popravljala u domu zdravlja. I je li strašno bilo? Ne. Kaži, to za vakcinom. I vakcinu si primila i išla si kod zubara, sve? Da. Dobro, a reci mi, šta bi rekla tvojim drugarima, da li su zubari strašni? Ne, Lara. Kaži mi, Laro, je li tebi bilo strašno kad si došla prvi put kod zubara? Ja nisam ni išla. Nisi ni išla još uvek, evo, tvoje drugarice kažu da to nije ništa strašno. Bolje da dođeš na vreme nego da čekaš da zaboli zubić. A jel pereš? Aha. Jel te boleo nekad zub? Dobro. A jel pereš redovno? Da. Kao Lina. A reci mi, jesi bila ti do sada kod zubara? Pa ja sam jednom, ali ja obično ne varim zube ovde. Aha, dobro. Tu je zubarka ako tebe slučajno nešto u vrtiću zaboli pa da ti pomogne. Da. A reci mi, jel jedeš slatkiše? Pa malo. A ti čuvaš svoje zube? Da. A koliko često ih pereš? Svake noći i svako jutro. Mi smo brat, Janko i Jakub. Aha, jeste vi već bili kod zubara, vidimo... Da. Ja nisam vadio kod zubara. On mi je tata vadio. O, pa dobro, ti zubići su mogli da se izvade kod kuće, a? A jesu vas do sad boleli možda zubići? Pa, mene jeste kad mi je pukao neki veliki i onda sam išao u dom zdravlja. I šta su ti radili, jel bolelo to? Pa ne. Ne, bravo. I ti bi rekao tvojim drugarima da treba redovno da se ide kod zubara jer ništa ne boli, pretpostavljamo. Da. I Pavla i Aleksu pitamo da li su bili kod zubara i šta vam je zubarka radila? Meni je zalivala zub i popravljala i bili su mi kvarni zubi i ona mi je to gledala i sve mi je... Sve mi je pregledala. Jesi ti bio do sada kod zubara? Da. Aha, i kako je bilo? Šta ti je zubarka radila? Šta ti je popravljala? Pa, popravila mi ovaj zub. Aha, a zubić vila, jel?
Jel dobiješ zubić vilu? Rasklatio neki zubić? Aha. Ne. Ne. Još nijedan nije ispao, jel da? Dobro. A reci mi, šta bi ti poručio svojim drugarima? Jel strašno doći kod zubara? Ne.